Škola novca za osnovca realizuje se i u osnovnoj školi Dušan Radović u Pirotu u izdvojenom odeljenju u Temskoj. Cilj je razvijanje finansijske pismenosti kod dece. Konferencija o projektu održava se sutra u Beogradu, a prisustvovaće i direktorka ove pirotske škole. Gde ćemo prezentovati našu školu koja je odabrana kao jedna od malobrojnih škola u Srbiji, da prezentuje svoj rad, svoj projekat. To je vezano za finansijsku pismenost učenika koja podrazumeva da se učenici uče preduzetništvo. Škola je deo ovog projekta od ove školske godine. U tom projektu mogu biti samo škole koje imaju već projekat obogaćen jednosmenski rad, a mi smo u projektu obogaćenog jednosmenskog rada još od 2019. godine, od kad je počeo da postoji. I to je jedan od prioriteta od nacionalnog značaja, znači naše države. Mi to realizujemo u školi u Temskoj. Realizacija svakodnevne nastave biće bolja uz nove računare i opremu koju će škola dobiti novcem iz Fonda Ministarstva pravde. Na konkursu za dodelu sredstava iz oportuniteta, odnosno pribavljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja, škola je dobila 596.400 dinara za projekat Digitalno kompetentan nastavnik, kvalitetnija nastava. Ugovori o dodeli sredstava iz ovog fonda biće potpisani sutra u Beogradu.